Abre. Aj pričajte malo, Milane, dođite vamo, nikom. Ok, moraj da si glavu naopako. Hodi. Malo da pucam. Dobraj, samo se namaži. Dobro, obraćam se prvo, drago mi da vas ponovo vidim. Se obratim prvo malo ovim mojim iskusnim starijima da poželimo dobrodošli s ovim, da kažem, klincima koji su nam došli iz omladinaca, iz kadeta. I apelujem na vas, nemojši stariji iskusnije, da im pomognete da se što pre uklope i da to bude kao što je bilo, bar ovo dok sam ja tu, sve u najboljem redu. Ništa, momci, evo nas, u istom smo sastavu, dobili smo dosta mladih igrača, što je meni jako drago. Ja inače i volim da radim sa mlađim igračima. Ovo nas je sada to što nas ima, ima nas sasvim dovoljno. Da li će biti odlazaka, vidjet ćemo, da li će biti dolazaka, ja se isto nadam, ali za sad je situacija ovakva. Radit ćemo, vidjet ćemo i naravno sve u hodu ćemo da rešamo, poznacimo navoda tih problemi sa kojima se budemo suočavali. Sada ja se nadam da će definisati konačno i ovaj početak lige. Imamo tu informaciju da ta prva liga počinje 15. Da li se mi ravnamo po njima, to ćemo da vidimo. Ali o tom potom, naše je da radimo, a čeka nas eto momci dosta rada. Na ove mlađe apelujem da se uvijek ugledate na ove starije, da njih slušate. To je podmoranje isto kao da sam vam ja rekao. I što se kaže, radite dobro i borite se za svoje mjesto pod suncem. Tu nema neke velike filozofije, svi ste talentovani. Ovo mi je samo jedan stimulans više, jedna nagrada za vaše dobre igre u mlađim selekcijama, nagrada za neki dobar rad. I sad ste tu da se pokažete, a imat ćete, budite sigurni, od koga da naučite i mnogo da naučite. Tako da, vi ćete sigurno dobro vođi. Nadam se samo da ćete ostati zdravi, ja vam to od srca želim i vama i vašim porodicama. I naravno, momci, apelujem na vas da se pripazite. Nebojše Simke, nemojte puno da uvijek se držite tu distancu, što manje tih kafića, kafića, pljuga i to izbacite. Nema, da, to. Naravno, mi smo sportisti i uvijek treba da dajemo primjer drugima. Sačuvajte sebe da bi sačuvali vaše najbliže. Evo vidite šta se dešava oko tog virusa, mi se samo nadamo da će što pre malo da se suzbije to, da će doći malo normalnije vreme. Evo opet, to je bilo sve pod kontrolom, sad se to opet pojavilo. Tako da, momci, apelujem na vas, čuvajte se i sačuvat ćete sebe. Ništa što se tiče rada, momci, ovih bar nekih nedelju dana radit ćemo samo po jedan put dnevno i radit ćemo najviše ovim popodnevnim časovima. Bićete obaveštavani o svemu, kakva je ova situacija, tako i ja i Deki pravimo taj program ka vama. Nadamo se da će sve biti dobro. Evo vidite šta se dešava i po klubovima. Neki su klubovi Super lige čak i otkazali pripreme, neki neće ići na pripreme, neki treniraju, jednostavno tu smo negdje, ni na nebu ni na zemlji, ali nadamo se, opet kažem, da će sve doći na svoje mjesto, da ćemo krenuti normalno u rad. Nažalost, to mogu da kažem, napustili su nas jako dva dobra igrača, ovo što ja znam za Bjedova, za Anđu, znate i sami, mi im želimo sve najbolje, ali što se kaže, koga nema, bez njega se može i mora, mislim na te Bačkine igrače. Nam sa pozajmice su se vratili u svojim klubovima i Luča, Lučić i Milić. Laza, Bijela je već sa njima, želimo im sve najbolje da se dokažu i da stupe što pre na superligašku scenu. Oni već to jesu i siguran sam da je pred njima dobra karijera, samo ako budu radili, a to, momci, ako budete radili, naravno i sve vas čeka. 18. već
nam je zakazana utakmica protiv Čonoplje tamo. Znate da je Čonoplja novi srpsko ligaš. Za sada to tako stoji, kažem, opet sve zavisi od ove situacije šta će biti. Ja se samo nadam da će sve to biti otvoreno, da ćemo već 18. odigrati utakmicu. Svi ćete naravno biti koji ste tu igrati, da li ćemo po poluvreme, da li ćemo manje, da li ćemo više. To prepustite meni i Dekiju. Imat ćemo utakmicu 28. imat ćemo prvog. Imamo, ja mislim da ćemo možda čak sa Hajdukom iz Kule odigrati dva put. Imat ćemo Tavankut. Vaše samo da radite dobro, da ste, kod mene se zna, momci, ta disciplina je pod broj 1, redovni treninzi. Stavit ću vam tamo, ko što sam stavio i prošle sezone, moj broj telefona, iako uglavnom svi imate, u svaku doba dana, u svaku doba noći, sam dostupan. Što kažu, ja i Deki se prilagođavam vama, a vi morate, momci, da se prilagođavate nama, to jeste, ne daj Bože, neke bolesti, temperature, moram to da znam. Dan pre treninga, znači zovite, obavestite me da ne bi bilo došlo do pomeranja, do nekog pomeranja u treningu. Tako da, momci, kažem još, disciplina, rad i nema čega da se bojite. Opet apelujem na ove mlađe, slušajte ove starije i borite se za sebe. Nema odustajanja nego do kraja. I to je to što se mene tiče. Ako sam nešto zaboravio, slobodno me podsjetite. Još jednom želim vam puno sreće i vama i vašim familijama, puno zdravlja. Idemo da radimo. Savo, pauza je predugo trajala. Bačko u prilično izmenjenom sastavu. Kakvi su planovi tvoji i Dejanovi za predstojeću sezonu? Pa dobro, ja bih iskoristio priliku da pozdravim i vas puno. Evo, ovo prvo što ste nagovestili, preduga je zaista bila pauza, sticajem okolnosti, viša sila, nastupio je taj virus, desilo se to što se desilo, ne ponovilo se, ali evo, opet to se malo bilo smirilo, sad je opet to krenulo, nažalost, ali se nadam da će se to nešto staviti pod kontrolu brzih dana. Sad je tako kako je, pauza evo završena, krenuli smo u rad, ja se nadam da ćemo moći normalno da radimo. Jednostavno sad zavisimo od ove situacije koja je zakupila celu državu, ali dobro, moramo da radimo dok ne budemo saznali nešto novo. Sastav izmenjen, rekao sam baš na sastanku, dobili smo dosta mladih igrača, talentovanih igrača. Znači, igrači koji su svojim igrama u tim mlađim selekcijama zaslužili da se nađu među prvotimce svojim radom takođe, imaće od koga da nauče, jednostavno dosta su mladi, ali nema tu šta, nema neke velike filozofije, moraju da se bore za svoje mesto pod suncem, to sam im i rekao, nema odustajanja, sigurno je da će neki od njih biti vraćeni u omladinski pogon, ali što se kaže, na njima je da se pokažu i na nama je da im pružimo šansu. Dejane, ti si prošle godine po potrebi radio sa ovim mlađim kategorijama, pomagao si im, da li je ovo tvoj odabir? Pa ovo je u principu neka priča iz omladinske škole, zajedno u dogovoru sa ljudima iz kluba i sa trenerima. Deca koja su generalno u nekom tom momentu odskočila u toj nekoj priči klubskoj, ovo im je sad šansa i za njih, na kraju krajeva i za nas. Ovde kao trenere, poznato je da i Savo i ja volimo tu neku mladu decu koja, i mi smo bili mladi i mi smo dobijali šansu, 16, 17 godina, 18, imaju lepu priču, Srpska liga je lepa liga za napredovanje mladog igrača, izvanredna. Tako da se nadamo da će to da bude sve u redu, pa eto, nek se uklapaju, imaju što kaže Savo od koga da uče. Savo, da na brzinu nabrojimo, iako je duži spisak, nedostaju pre svih kapitan Andžić, potom Bjedov, nedostaje Kaluđerović, ali i igrači iz Spartaka, Lušić, Lazić, jeste, Milić. Rekao sam da je Marko Andžić je, nažalost, napustio nas je, mislim, otišao je u drugi klub, otišao je u Radnički iz Sombora. Zaista mi je bila privilegija da radim i sa njim, naravno kao i sa Bjedovim i sa Mikijem Kaluđerovićem i kao sa ovim momcima što su bili iz Spartaka. Oni su vraćeni, oni su se u jednu ruku kroz Bačku i dokazali.
Vratili su se, prolaze opet pripreme sa Spartakom, naravno na njima je novo dokazivanje, opet kreće od nule, ali nadam se da će se izboriti za svoju minutažu. Također Bjedov, iskreno ne znam sada njegov status gdje je, šta je, ni kao Kaludjerovića, u potrazi su se za novim klubom, ali dobro, kao što sam rekao, tu su ovi mladi momci, nek se bore, neka zaduže dres, neka ga lepo na ovim pripremama uzmu i neka bude, što se kaže, njihovi jednostavno da se izbore za neku pristojnu ili čak šta više minutažu. Tako da je sve na njima. Ovo ostalo, drago mi je da su ovi iskusniji tu, njih 6-7 ostali, oni će biti ta neka okosnica tima. Tako da čeka nas jedan lep posao, nadam se lep. Može biti teško, opet ne bih da stavljam pritisak na tu decu, ali sigurno da neće biti lako. Ali ako oni olakšaju sebi, olakšat će i meni. A i za navijače Bačke pomalo razočaravajuća vest da je Srđan Orčić odlučio da prestane da igra fudbal i to će biti sigurno hendikep za ovu ekipu. Tako je, Srđan, ja se nisam nadao tome, ja nemam informaciju da će baš, evo, bolje od tebe čujem da će da prestane da igra fudbal, ja se nadam da će ga ne nastaviti negde, da će promeniti mišljenje, jer mislim da zaista ima dobro kvaliteta da čak igra i ozbiljniju ligu. Meni je najviše naravno krivo što neće biti među nama, jer mislim da je zaista mnogo mogao da nam mnogo pomogne. Nebojša, tebi su ko zna koje pripreme iza tebe, evo i ove za naredno prvenstvo pred tobom, Bačka u prilično izmenjenom sastavu, ali koliko smo mogli primetiti, dosta optimizma vlada u ovoj ekipi. Pa jeste, pre svega jedno je sigurno da smo svi željno iščekivali ovaj početak priprema. Jeste da su malo drugačije na odnosu na prethodne zbog novonastale situacije u državi i svetu zbog ove pandemije koronavirusa, ali eto, pred nama je svakako ovih mjesec i po dana da se što bolje pripremimo i naravno spremni da očekamo početak prvenstva. Kaži mi, očekuješ li da će se odigrati ovo prvenstvo? Pa ja se nadam, mi znači idemo ka tome da će se odigrati, tako i treniramo, treneri su prilagođeni tome i naravno, eto kažem, opet svi željni očekujemo početak. Da, i bit će nešto duže, ili ima više ekipa? Jeste, sigurno da će biti duže, naravno, eto, radit ćemo na tome da taj duži period, što se kaže, tog prvenstva da izguramo i to je to. Prošle godine Bačka je bila odlično fizički pripremljena, nadaš li se tome opet? Naravno, tu su pomoćni treneri i šef struke Savo da nas eto što bolje pripreme i naravno kao i prošle pripreme budemo spremni u prvenstvu. Nekako kada je Savo rekao da ti dođeš sa nama na razgovor, prvo što sam pomislio da si ti novi kapiten. Pa ne znam, to je na šefu struke da odluči, jeste da sam najstariji, ali bilo ko bio kapiten, naravno poštovat ćemo njihove odluke. Hvala ti i sretan rad. Hvala i vama. Ajde, Fulaš, radi. Opa, radi, Matej, ajmo. To, prečetno, to. Ovo, ali, Đuka.